Ekskluzivno. Filip je doveo ćerku u Crkvenice. Pogledajte kakav glamur, koliko je tu samo. Potrošeno je preko 30.000 eura na ovaj rođendan prvi. Pogledajte. Bravo, Aleks. Kako si, jesi dobro? Evo, gde si? Super sam. Kako platite? Mikrofon! Kako pratiče oporavak? Odlično. Aleks, kako je? Da li ste ti umijeti? Na koga liči beba? Aleks, prelepo se čestika. Kako? Na koga liči beba? Oni su nove, ej. Da li je istina da je nešto najlepše kada se dobije dete? Kakav je osjećaj biti majka? Najlepši. Ili ima nešto lepše od toga? Pazi polako. Želimo ti brzo oporavak, Aleks. Filipe, mogo bi malo da se nasmeješ, mahni nam. Ne postaje se otac svaki dan, Filipe. Volila sam, ne mogu joj dala,
Bravo za televiziju. Čekajte ljudi, da smo ovo je bolnica.